Obljuba bez pristanka. Tako bi trebalo da se zove novo krivično delo koje je predloženo u nacrtu izmena Krivičnog zakona. Iz ministarstva su za jutarnji program Otvori oči u obrazloženju naveli da se ono propisuje radi usklađivanja domaćeg zakonodavstva sa Istanbulskom konvencijom, koja zahteva da se kao krivično delo tretira svaki seksualni odnos ili sa njim izjednačen čin bez slobodnog i dobrovoljnog pristanka oštećenog lica. To su nam saopštili iz ministarstva. Predviđena kazna je od 3 do 12 godina, ali je pitanje da li je predlagač zakona time silovanje podelio na, uslovno rečeno, dve kategorije, blažu i težu. Naši gosti su Stefan Đorda, advokat, i Brankica Janković, poverenica Srbije za zaštitu ravnopravnosti. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala vam što ste došli. Dobro jutro, hvala vama na pozivu. Brankica, ako prvo pitamo Stefana, budući da ovaj pravni aspekt je nešto što nam baš i nije jasno. Apsolutno ne. I eto, razlikuje se dužina... I bitna je i muška perspektiva. Tako je. Razlikuje se dužina trajanja kazne ovde od 3 do 12 godina. Ukoliko se žrtva utvrdi da se žrtva nije opirala, da tako kažem, nije se branila, u drugom slučaju između do 15 godina. Kako vi to vidite, kako to tumačite? Krivično delo silovanje je daleko najgnusnije delo koje postoji u krivičnom zakonu i ono kod nas ima tu tradicionalnu notu da se kaže da, mi smo to i učili generacijski, da je to takozvano složeno krivično delo koje se sastoji iz dve radnje, a to je naravno ta obljuba, odnosno penetracija u polne organe i tako dalje. I drugi deo je bila ta prinuda, odnosno sila i pretnja da će se staviti u izgled neko zlo i onda se izvrši obljuba. E sad, ovdje se pokušava, dakle, mi u svake jeseni na jedan pompezni način donosimo i ovako najavljujemo neke izmene krivičnog zakona i to je već 3. put za 3 godine kako ja brojim. I, znate, pričali smo kod vas u emisiji više puta da je dalek put od ovog nacrta do uopšte finalnog teksta koji će ući u Skupštinu, a tek tamo kad prođe one njihove odbore i na kraju kad se bude glasao šta će biti finalni tekst. Ali ovo kako je sad postavljeno, ukratko kažem, ne valja. Ali šta se htelo postići? Ja sam pokušavao, već danima slušam o ovome i pokušam da shvatim šta se pokušava time postići u cilju harmonizacije s tom famoznom Istanbulskom konvencijom koju smo mi usvojili, odnosno ratifikovali 2013. godine. Dakle, pokušava se otići na ono da, znate, u praksi, često silovanja krivičnog dela kao se stavlja na teret završavaju nekim osudama za blaža dela, jer se kaže da tužilaštvo nije dokazalo van svake sumnje da je taj neko primenio prinudu ka tom licu. E sad, dakle, ili neku silu, ili neku pretnju. Dakle, posto pretnja je, svi znamo šta je pretnja, ona je, dakle, usmena i ona, što kaže, odlazi u vazduh, ali sila se teško dokazivala uglavnom kroz neke povrede. I ako tužilaštvo ne dokaže nesumnjivo da su to bile takve povrede koje su u uzročnoj vezi dovele do silovanja, ta lica bivaju, nažalost, ili oslobođena ili osuđivana za neko blaže krivično delo. E sad, ovim što se pokušava postići je da širi se polje i kaže se ako nema bilo kakvog pristanka. Dakle, ne se na to da se dokaže da je neko primenio silu ili pretnju, nego je dovoljno da se, ajde kažemo, dokaže da nije bilo bilo kakvog pristanka. U tome je ta suština. Dakle, i znate šta, često, sad evo, moramo biti jako oprezni, ovo sad slušaju neke žrtve silovanja. Dakle, moramo biti strašno oprezni kada o ome pričamo. I ja zaista biram reči, kao što vidite, ali često se kod krivičnog dela silovanja žrtve takozvano zamrznu. I onda se kaže, pa nije bilo prinude, dakle, nije bilo povrede po licu nasilnika, silovatelja, nije bilo ogrebotina, nije bilo udaraca. I onda kaže, nema krivičnog dela silovanja. I zbog toga ja verujem da se ovdje pokušava ići sa tim da se kaže da je dovoljno žrtva objasni kako se osjećala, da kaže u ovom konkretnom slučaju ja sam se zamrzla, stala sam, paralizovala sam se od straha, da bi se moglo smatrati da nema pristanka, da bismo mi nekoga mogli lakše da osudimo za krivično delo silovanja. I još jednu stvar da kažem. Zakonodavac uvek gleda i potencijalne zloupotrebe. Dakle, mi svi gledamo dobronamerno i trebamo zaštitimo žrtve i tako dalje. Ali ovdje postoji jedan mali, treba se sužiti prostor i za osude, što bi se rekao, odnosno se poveća mogućnost za osude, jer se suzi mogućnost za neke zloupotrebe, jer često se dešava, mi to znamo u praksi, da neko pokušava da nekoga optuži lažno za nešto, za neke druge stvari. Ali to su jako retki slučajevi. Ali zakonodavac o tome mora da vodi računa kada propisuje ovakvu normu. I samo što jednu stvar da kažem, dakle, mi kao Srbija smo označeni da imamo taj tradicionalni staromodan
formulaciju krivičnog dela silovanja, dakle da se treba dokazati upravo što govorim sila i pretnja, a sada svi idu za tim da se prosto, dakle kažem, raširi, da je dovoljno samo da nema pristanka. I time se zapravo, to se želi postići ovakvom izmenama, moramo biti, ponavljam, strašno oprezni. Gospođo Janković, koliko institucije i zakon štite žene i koliko su žene generalno zaštićene od bilo kakve vrste zloupotrebe, zlostavljanja, posebno u kontekstu javnog prostora? Često čujemo onu čuvenu formulaciju da mi imamo dobre zakone, ali da nam nedostaje adekvatna implementacija. Ja bih onda rekla da to nisu dobri ni zakoni. Jer ako se zakon ne primenjuje, kakav je to onda zakon? Za primjenu zakona potrebne su jake institucije i beskompromisno poštovanje principa vladavine prava, koje podrazumeva da je zakon apsolutno jednak za sve. Zakon primenjuju pre svega institucije, poštujemo ih svi, a institucije čine ljudi. Smatram da mi nemamo dovoljno senzibilisane ljude koji rade u sistemu, da fali puno kapaciteta, da fali puno i znanja. To važi i za pravosudni sistem i sistem socijalne zaštite. Imamo i ljude koji rade u policiji. Mislim da se često žrtva izlaže jednom nepotrebnom maltretiranju kod izvršenja ovakvih krivičnih djela, naravno i svih drugih povreda prava, i postoji značajan prostor da se naš sistem unapredi i da dobijemo zaista institucije spremne da odgovore na sve ono što su njihovi zadaci. Vi morate tokom školovanja na onim fakultetima na kojima se školuju ljudi koji rade u sistemu, da imate adekvatne programe koji će spremiti ljude koji će raditi sa žrtvama krivičnih dela koji se odnose na seksualne i polne slobode. Ne samo na ove, ali ovde se radi o najtežim krivičnim delima i morate imati, kada žrtva dođe da prijavi ovakvo krivično delo, da imate neko ko je dovoljno senzibilisan da adekvatno odgovori i adekvatno postupa sa žrtvom, jer kod rodno zasnovanog nasilja, kod ovih krivičnih dela, od te prve reakcije zavisi uopšte da li će se postupak nastaviti, da li će žrtva biti ohrabrena, zaštićena. Sistem podrške žrtvama takođe nije adekvatan. Sistem socijalne zaštite je u značajnoj meri oslabljen. U velikoj meri se žrtve oslanjaju na podršku organizacija civilnog društva koje se ovim pitanjima već 20-30 godina bave, ali posebno od kada je rodno zasnovano nasilje postalo krivično delo, kada je 2002. godine uvedeno u naš krivično-pravni sistem. Država, Vlada Republike Srbije treba da predloži mere koje pre svega su naravno zakonodavni okvir koji se usvaja u Narodnoj skupštini. Te u tom smislu sam saglasna sa ovim što gospodin Ćorda kaže da je dug put od nacrta do dolaska u parlament, gde mi često zaboravljamo da je Skupština ta koja donosi, da je to izraz narodne volje i da bi zaista trebalo, pogotovo kada se radi o ovom zakonu koji je sistemski, da imamo kvalitetnu javnu raspravu, da se čuju mišljenja, analize i da se uvaže znanja koja imamo svi mi koji se bavimo, u ovom slučaju, u slučaju institucije koju ja vodim, diskriminacijom, oni koji se bave posebno zaštitom žena, žrtava i nasilja i silovanja i drugih krivičnih dela. Dakle, da se uvaže sva ta mišljenja da bismo dobili, naravno i ljudi u sistemu pravosuđa, mislim i na tužioce, i na sudije, i na advokate, dakle na sve one koje imaju iskustva, ali iznad svega moramo čuti glas žena. Mislim da je apsolutno nedopustivo da ovoj temi bilo ko ima prednost u odnosu na žene koje su doživele pre svega ovakvu vrstu nasilja, brutalnosti i uopšte da se čuje glas žena, posebno i mladih žena.
Treba dakle ispratiti i otvoriti sve kanale komunikacije. Ali mlade žene, mladi ljudi uostalom na drugačiji način komuniciraju, odnosno na recimo moju generaciju ili generaciju starijih. Oni koriste društvene mreže, a oni tamo mlade žene, do čijeg mišljenja posebno držim, su tu vrlo jasne, kao što ja želim da se osvrnem na ovo što ste rekli, pravni aspekt i kao pravnica i kao žena i kao poverenica za zaštitu ravnopravnosti. Smatram da je predloženo rešenje apsolutno neadekvatno i da je zastarelo i da mi ne možemo sada da imamo razdvajanje krivičnog dela silovanja i onda obljuba bez pristanka. Ja ne razumem, jel postoji obljuba sa pristankom? To je i moje pitanje. Ja zaista kao žena... Šta je obljuba sa pristankom? I šta uopšte znači da je žrtva pružala otpor? Šta znači ono što je bilo u članu 179, što postoji? I dalje postoji, tako? Obljuba nad nemoćnim licem, gde smo mi tražili 2016. godine. Ministarka pravde, tada Nela Kuburović, je prihvatila izjednačavanje kazne. Sećate se da je bila kazna predviđena za krivično delo izvršeno nad nemoćnim licem manja, kao da su to bića koja nisu koja nisu ravnopravna i jednaka pred zakonom. I da ne pričamo o tome da se stalno, 21. vek, 3. decenija, da se stalno glasovi žena marginalizuju. Da mi uopšte treba da dokazujemo da smo jednako vredna ljudska bića i da u ostalom, za Boga, zar o našim telima, kakvo je ovo doba? Zar će o našim telima zaista odlučivati neko drugi i zar tolike godine progresa, emancipacije, priča o ne znam kakvom ekonomskom, društvenom i svakakvom razvoju. Stigli smo na lansiramo rakete na mesec, pričamo o preseljenjima, ali o našim telima. I uvek se postavlja to pitanje ko će o njima da odlučuje. Svodimo se na objekat. Pogledajte javni diskurs, pun seksizma, pun mizoginije, pun marginalizacije žena i nedopustivo... Šta je to, Stefane, obljuba bez pristanka? Ne postoji obljuba sa pristankom. To je nonsens. I sad vi ste me pitali, ja se držao vašeg pitanja pravni aspekta. Hteo sam da razgovaram i tekako o ovom, ajde kažemo... Pa ne, ali o logici. Dakle, obljuba bez pristanka je apsolutno zabranjena zona. Da li je sila, znači da li je pretnja, da li je kulturno te pitam pa ti kažeš ne. Sve van granice reći ne je problem. Ja moram da vam kažem, bez da budem, ajde kažem, senzacionalistički s tom idejom. U praksi, žrtve silovanja nikada ne odu sutradan da prijave silovanje. Gotovo nikada. U policiji ih svi pitaju gde si bila 70 dana, mesec dana. Ja sam postupao zajedno sa kolegom u predmetu dva glumca, čuveno naš predmet, gde se ceo predmet silovanja završio na poligrafu. Ja sam toliko ljut zbog toga. To je bilo pre 4 godine. U sve dokaze oni su rekli, ok, poligraf je dokaz. Poligraf nije dokaz. I, kako da vam kažem, tu se potpuno slažem s vama kod te rečenice da prvo policija mora da bude obučena, pa tužilaštvo. Pa znate vi gde smo mi od teoretskog razmatranja da li je ne i da li je to dovoljno od onoga što se dešava u praksi. Ja nikoga ne kritikujem, samo vam pričam. Dakle, ženama, žrtvama silovanja kažu gde si bio do sad. Niko im ne veruje ako je prošlo više od 7 dana. Gde su ti povrede? Evo još jednu stvar, zašto je ovo potpuno sve pogrešno? Ponavljam se, u našem zakonu sila pretnja. Dakle, sila, ja sam vas uhvatio za ruke, nadam se vam povrede, nešto sam uradio. Prođe 70 dana te neke povrede, modrice, ne znam, što kaže za rasu, za cele. I oni kažu gde su ti povrede. Kako mi da znamo da je bilo silovanje? I znate koliko je to, ne znam, tu smo da kažem na televiziji, ali malo bolesno. Nismo senzibilisani za ovu problematiku. Ne, apsolutno, to je sve pogrešno. Mi se sad bavimo da li je A i B jednako C i teoretske razmatranja. Pričamo o nacrtu zakona. Ja vam kažem da to u praksi ne funkcioniše ni sada. Da, nažalost, mi smo imali prilike i da čitamo u medijima kako transkripte sa suđenja silovateljima gde ženu, žrtvu pitaju kako si se ti tada osjećala, što nisi rekla... Viktimizacija, dodatna viktimizacija, to ste vi govorili upravo. Dakle, hoću da vam kažem opet kako to ide u praksi. Prvo saslušavaju u policiji ženu i kogod žrtvu silovanja, nek bude i muškarac, naravno, bitno. Izvinite, bilo jedno neumesno pitanje, je li ti bilo lepo? Ne, ja ne spadam, ja sam se sad strašno uzbudio, znam, čitam te stvari i time se, nažalost, što kaže, bavim. Isto kao i vi.
Prvo policije saslušavaju u svojstvu građana daje iskaz. Pa onda ispituje neki tužilac. Pa onda ona ponovo ide na sud gde svi rešetaju, bukvalno je rešetaju i pitaju što tad nisi rekla to? A kako se sad setila ovoga? Znači, 3 puta minimum prolazi krug pakla. 3. krug pakla prolazi žrtva silovanja. U našem pravnom sistemu. To bi trebalo, ako menjamo zakon o krivičnom postupku, da se njen iskaz koji je jednom dala, da kažem u svojstvu, da se to čita do kraja, da nema, eventualno ko ona želi nešto dobrovoljno da kaže. Mislim, ima niz problema kada o tome pričamo. Ova vaša emisija nije dovoljna o tome da pričamo. Ja samo želim da pohvalim Poverenicu, ne zato što je pored mene, nego zato što je u 2 predmeta da sam ja podneo pritužbu, institucija Poverenice podnela krivičnu prijavu, pokrenula postupak. Ja sam bio u šoku u posljednje 2 godine se to dešava i u posljednjih 5 godina to nikad nisam video. Dakle, da Poverenik i ja dostavimo pritužbu, ona utvrdi da postoje elementi i pokrene postupak krivični. Dakle, institucija, ne vi. Brankice? Ja sam da vam kažem, pošto ne znam, evo danas smo se upoznali, smo se sada lično ispred ulaska u studio. Mi u svakom predmetu zaista postupamo jednako. Mene uopšte ne zanima ko je podneo. Ne zanima me ko je potencijalni izvršilac. Mi kada smo vodili strateške parnice, mi smo birali uticajne društvene činioce koji su izvršili diskriminaciju. Za mene je bilo važno da podnesem tužbu protiv onoga koji ima moć u društvu, a ne da podnesem protiv, kao što su radili neki državni organi, protiv centara za socijalni rad koji su inače oslabljeni do te mere da je to treba da bude naša sramota i veoma opterećeni, ili protiv škola koji su također slabi društveni subjekti. Jer ja volim da kažem često da je Srbija jaka onoliko koliko je jak njen najslabiji član, a ne i najjači. Ali ako mogu da se nadovežem, drago mi je da čujem da nekog iz pozicije advokata koji upravo kaže, koji može da potvrdi iz svog iskustva, svesti ponovnu traumatizaciju žrtve na apsolutnim, samo na ono što je neophodno. To je zadatak celog sistema. Svi treba da razmišljamo iz pozicije žrtve. Kogod kreira politiku, bilo koje vrste, malo pre ste me pitali, treba da razmišlja iz pozicije žrtve i ako je u stanju da te cipele obuje. Ako nije, neka pozove nekoga u pomoć u tom trenutku kad kreira bilo koji propis ili politiku, jer to mi samo slušamo eksperte. Pa tu su samo profesori, pa uvek rezervisani za neke ljude da se ne čuju iskustva. Opet ponavljam, onih ljudi koji su se direktno bavili zaštitom žrtava. Jedino tako možete da dobijete kvalitetan propis, da uvažavate ta mišljenja. I ako neko ne može, meni je drago, zaista, zato sam i rekla, mnogo mi je važno da se čuje muška perspektiva, jer se ovde glas žena nedovoljno čuje u patrijarhalnom društvu. Mi izgleda treba da počnemo valjda da vrištimo. To želimo da vas pitamo. Zbog dubine tona valjda glasa, ne čuje uvek glas žena. Pa, izvinite da. Kako ovakve izmene zakona utiču, bez obzira na to kakva će finalna forma zakona biti, kako utiču na osjećaj sigurnosti žena u društvu? Žene se ponovo ne osjećaju sigurno. Ja ću vam reći da se žene ne osjećaju sigurno. Ostalom, pogledajte istraživanja. Pored toga što mogu da vam potvrdim iz stotina i stotina razgovora sa ženama, da im se ne veruje. Ne veruje im se jednostavno. Mogu da potvrde to i relevantna istraživanja, ali ja nekako i ne volim da se naročito pozivam na istraživanje, jer funkcija koju obavljam, koja je vrlo važna, mi daje za pravo da tvrdim ono što tvrdim, jer ja ne tvrdim samo na osnovu onoga što ja vidim posmatranjem, nego na osnovu i naše prakse. Kada se na ovakav način pokrene pitanje i dobijemo jednu formulaciju obljuba bez pristanka, pročitala sam negde na mrežama ovo što mlade žene kažu, znači lako silovanje. Imamo nešto lako i nešto teško. Za Boga, ne je, ne. Šta je toliko teško prihvatiti ako žena kaže ne? Šta znači pružanje otpora? Ko procenjuje to pružanje otpora kada, evo, i malo pre smo pomenuli, priče se ovih dana o tome, pa mnoge žene se nađu potpuno zaleđene, zaneme. Nama se ide sila, evo, nas dve, da ne krenemo dalje, da uzmemo kao primer, ide muškarac, čovek od 2 metra, što nije neuobičajeno za naše konstitucije, neki momak u svojoj punoj
snazi koji samo... Šta znači kada on stane ispred nas i primeni silu? U izolovanoj situaciji, same u prostoriji, u nekom haustoru, u mraku, ako nismo, evo sada da kažem, ako nemamo neko oružje, ako nemamo pištolj ili noža, čekajte ovako, čak i da imamo to kod sebe. Meni kad sam čitala ovaj nacrt... Zar ćemo krenuti u nekakve samoodbrane i da se ubijamo? I zar treba uopšte to sada mi da pružimo otpor? Šta znači za Boga pružiti otpor? Da. Kad sam čitala ovaj nacrt, ovo što vi pričate, i ima puno gledalaca koji su gledali Sopranove, sigurno ne znam da li ste vi. Ima ona scena kada siluju psihijatra, onaj beskućnik. I eto, zakonodavac može samo da pogleda tu scenu i da vidi tu ženu koja ne može da se brani. Mnogo vam hvala što ste posjetili na Sopranove. Znate zašto? Jer ljudi često ne mogu da percipiraju i da zamisle u ovom trenutku nas gledaju neke žrtve. Gledaju nas različite vrste. Ja znam da vašu televiziju zaista prati jedan širok dijapazon publike. Nadamo se da će zakonodavci ipak biti svesni da se posredi ovog zakona nalaze žene. I oni vrlo ozbiljno čuju i vide, zato što ljudi se sete filmova i sete se upravo tog dobrog primjera kako svi različito reagujemo na opasnosti. Svi smo mi različiti ljudi. Nego hoću da kažem, ako neko ne može da zamisli, pa evo apelujem da nam se ovome svemu pridruže ljudi koji, muškarci, koji imaju ćerke, imaju žene, neka zamisle šta je to sila kada ide na njihovo dete, kada ide na njihove sestre, supruge, majke. Šta to znači pružiti otpor i ovo da raščistimo. Ma nema nikakve obljube bez pristanka. Dajte, molim vas, pobogu. I usklađivanje sa Istanbulskom konvencijom, na kojem sam ja ponosna što sam i lično sam učestvovala u tom procesu, da ne kažem da je predvodila, naravno, zajedno sa organizacijama civilnog društva i parlamentarkama koje su zdušno podržali. I dobili smo, ratifikovali smo tu konvenciju. Znam da o njoj ima puno kontraverzije i teškoće u primjeni, ali teškoća neka procesna nas nikako ne opravdava da ostavimo žrtve bez dovoljne zaštite. Ne podrazumeva da uvedete 2 krivična dela, nego podrazumeva da izmenite član 178 i da je uskladite formulaciju silovanja i uskladite sa Istanbulskom konvencijom i dajte da ne pravimo od svega neku diskusiju, jer nam je potrebnija, ovo što je malo pre gospodin Ćorbe rekao, potrebnija da razgovaramo kako da promenimo ovaj naš patrijarhalni milje koji otežava život i dečacima, i devojčicama, i muškarcima, i ženama i da konačno stvorimo jedno normalno, kulturno okruženje koje uvažava sva ljudska bića jednako i koje možemo da razgovaramo ozbiljno o svim pitanjima bez senzacionalizma. Hvala vam što ste ovo Hvala na ovako lepom zaključku. Hvala vama.